Dobar dan, deco. Ja želim kratko da vas pozdravim i da vam zaželim uspešan početak školske godine. Svaki septembar je vrlo važan za đake, pogotovo za đake prvake i verujem da su i roditelji uzbuđeni možda čak i više od dece. Želim vam da imate puno lepih drugarstva, puno lepih dana, jer zaista, kao što je rekao Branko Radičević, od kolevke pa do groba najlepše je đačka doba. Iz iskustva znam da đaci to ne veruju, ali da shvate kad postanu roditelji. Obišli smo ovu školu, obišli ćemo još neke škole, mislim da je školska godina u Pirotu počela bez većih problema. Kasnije ćemo sa medijima obići i novo školsko dvorište, nadam se i da su roditelji videli novo školsko dvorište, u ovoj školi je i nova sportska sala. Mnoge škole imaju investicije, ali o tome ćemo kasnije. Ja želim da vam zaželim lepe, uspešne i mirne, bezbrižne školske dane i da napredujete, da što više učite i da slušate roditelje i da porastete u jednu lepu, zdravu decu, a posle i da vi budete roditelji i da dovedete u ovu školu svoje đake. Srećno!